Zaseda Skupština Vojvodine koja bi trebalo da izabere novu pokrajinsku vladu. U Skupštini je naša novinarka Olja Popović. Olja, da li je konačno poznat novi sastav kabineta Igora Mirovića? Ornela, trenutno ovde u Skupštini Vojvodine, kao što gledalci imaju prilike da vide iza mene, je pauza, tako je najavio i Ištvan Pastor, predsednik Skupštine. U 11 sati je nastavak i tada ćemo imati novu pokrajinsku vladu, dakle u periodu nakon što predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović podnese ekspoze i kaže imena koja će sedeti na čelu sekretarijata pokrajinskih. A ono što ja mogu da kažem jeste da je on upravo malo pre se obratio novinarima ovde u klubu poslanika i tom prilikom rekao da očekuje da će dobiti podršku Skupštine Vojvodine i da taj svoj optimizam bazira na činjenici, kaže on, dobrom radu u prethodne 4 godine. Vladu je nazvao vladom kontinuiteta jer očekuje da će ona biti u kontinuitetu raditi i naredne 4 godine. Kao izuzetne zasluge i uspeh vlade potencira u oblasti zdravstva, kao i stvaranju privrednog potencijala za dolazak investitora i smanjenje nezaposlenosti u Vojvodini. On kaže da je Vojvodina region sa najmanje nezaposlenih, a inače i prvo mesto Vojvodina osim, kažemo, eventualno Beograda, u oblasti porasta prihoda. Prihodi su ovde uvećani za 5.600 dinara. Kada je reč o vladi, kaže Igor Mirović, bit će to vlada kontinuiteta i vlada u kojoj će sedeti osim koalicijnih partnera, a to su SPS, PUPS, SDPS, kao i Savez vojvođanskih Mađara i predstavnici slovačke i hrvatske nacionalne manjine. Mirović kaže da oni neće biti na čelu sekretarijata, ali će biti na mestima sekretara kao i potpredsednika, što je izuzetno važno i jedna novina u odnosu na prethodnu pokrajinsku vladu. Evo, ostavimo da čujemo šta će Igor Mirović reći za govornicom ovde u Skupštini Vojvodine i koja mesta će zauzeti koji sekretari, koji ostaju, koji odlaze. Za sada se znaju imena, ali ja ću naravno to prepustiti da kaže pokrajinski premijer, a onda ćete i vi to čuti u našem direktnom prenosu. Izveštaj u Dnevniku 5. Ornela, studio. Hvala, Olja.